меня объявят там на китайскую китайскую. Да, я рекомендую. Da, mai pil. Ha? Nu se... Pile moje. Mi-aște mi te tak. Ko? Te tak mu, mi-aște te tak. Kao teta, samo muškarac. E, tetka samo muškarac. A. Rekao mi je moj tetak, da kad dođem u zadrugu, da ne smije dođem kuće ako nešto ne izjebam. Pozdrav za tetaka. Upoznao sam mnogo ludila koji se bava sva. Stvarno. Pravi pjesmice lude. Mnogo, mnogo, mnogo. Baš si smešan. Ne, koliko smešan. Ne šeta mi se. 2 minuta. Mazi mi se samo danas. Ne. Kako se ne čuo čovječe? Obučem ja jaknu. Ti te kaputi. 1 minut, 2. Zašto hoćeš da šetaš? 1 minut, 2. Zašto hoćeš da šetaš? Tako šetam se. 1 minut. Zašto hoćeš da šetaš? Pa šetam. Ma nisam ne šetao. Sad. Sad si uništio moment. Ne, ovo neću, samo da ne mesta ruku. Samo mazi mi se danas. O, pa mazim tako, nije su veće. Pa svi su se zamažen, ja. Evo vidiš, kućka časti opet. Ne, ne mogu da pričaš tako kuća časti. Kad sam nam onaj, neprijatno. Ovo častim ja tebi, ti meni. Ovo častim oboje. Je li tako? Časti, časti. Sutra ću ti dam čito uno jedno. Može? Može. Kamen šanel. Koliko šanel tu je šta? Evo ti ovdje piši probno, na ovaj papir. Bilo je ovo. E, hvala. Ti si moj prvo. Probno. Ajmo malo prošati. Pa ti nisi normalan, meni se ne ustaja s kreveta. Mislim kauča, garnitura. Hoćeš da ti nešto pokažem? Molim te. Samo sekundu. Ako možem da ležim ovako. Na kauču, da se leži, da. Može, ali samo sam htio ovo da raširim. Da je legnemo lepo. Ajde. Da se vsek sam uči. Da, da. Mislim da bi nas Mića izgurao iz paba. Izjebite i mene. Stani, pile moje. Ja pristane to što vi izjebite i mene. Dođi, pile, kod mene. Dođi s ove vam strane. Ne, ja ne mogu od pozadi. A ne, imam klaustrofobiju.